dobro šali se, ospisao za humor, očito ne poznaje. Molimo te, Alene! Nikolo, ja volim tebe! Nikolo! Kako ti Nikolo? Kako ti dole? Kako Nikolo na tebi? Ćao, ćao, vam da dođe. Dole, dole. Do sebe, ponavno vrata, ne sluče me, i ako sreće nema za mene, utjeku daju vraće ulice. Evo, to je tvoj provod. To je tvoj provod. Vidi ga Draksko relaksno. Opa. To je to, moj! O, spalovce. Moje selište, Selendura. Evo ga! Oboje iznedrilo Nikolu iz sebe. Preko brdo mi treba pola sada. To je to jebote, to je to ludilo. Čekaj Nikol, kad se spustiš iz ovo brdo upadaš u Ladović. Da. To se mi pričao još u Aleksijevcu, sad kapiraš ko je. Hoću, ajde. Ajde, ženo, ne hoću to. Ajde. A zajebi vraste! A zajebi! Nisi se to ne bio. Kaj ti ga napuš? Kad popijem koju ovdje ćeš moći da... Ajde da napalim, ajde, dođi. To Cemiću, to! Posle na kraju silovao. Natalno vam pa kad mu i kis krnuja, brate. To je Penerbek, Sad će ga upoznaš. Znao sam ono što je snimao za Miki Pires na Battlefield Bird. Ovo je naša stepnica, Miki Pires style. Ali pazi, to sam gledao još pred 2-3 Oh!
obećenja, Zašto si to izgovorio? Boze, ja volim Beo. Zašto si rekao bio bez gopa? Ja volim Rose. Pa nebitno, ja pre neki dan. Pa ti kad si retardiran. Pa kad je bilo? Veći kurac, kad mi ovaj kurac ne koristi ni za kurac. Ojčevi kurac, veći kurac, kad mi ovaj kurac ne koristi ni za kurac. Sunica